Pozdrav, dobro. Tamo sad ćemo da imamo jedno predavanje iz razumaka, vidjet ćemo na jednom primjeru gdje možemo šest oblasti iz razumaka da završimo za kratko vreme. Ajmo da pravimo jednu zanimljivu priču. Odete u pekaru i tražite tepsiju burika. To je jedna cela tepsija. E sad, vi možete da kažete, e, daćete mi jednu četvrtinu. Jedna četvrtina je u stvari, da, jedna četvrtina sa sirom, sa spanačem, šta više volite. Jedna četvrtina je u stvari, da kažem, razlomljeni deo jednog cijela. Meso je ponestilo da sam samo, da, isključilo samo, samo sira i spanač. Znači, meso, neću da imamo životski lešak. Znači, čuvajte prirodu. Čuvajte prirodu. Jedna četvrtina je u stvari razlomak. Jedno cijelo razlomljeno četiri deo. E sad, mi, da kažem, ovo jedan nazivamo brojac. On broj koliko, ako hoću, recimo, da pojedem ja burek sa prijateljem, ja ću tražiti dve četvrtine bureka, tako, dve četvrtine. E, ovo četvrtina se zove imenioc. Dakle, razlomak se stoji od brojoca i imenioca. Dve četvrtine znači dva bureka. Šta još? Ako kažemo ovako, postoje razlomci koji se zovu nepravi razlomak. Znači ovo, kad kažemo dve četvrtine, to predstavlja pravi razlomak. Šta je nepravi razlomak? Ako ja kažem, primjer, daćete mi pet četvrtina, ja time moram prvo da ga napišem u obliku mešovitog broja. Šta to znači? Pet četvrtina je u stvari jedna cela tepsija i plus jedna četvrtina. Kako sam došao do toga? Četiri puta jedan je četiri i plus jedan je pet. Dakle, ovakav oblik razlomka nazivaju se mešoviti razlomci, odnosno mešoviti broj. Znači, razlomak pišemo u obliku mešovitog broja. Dakle, ovo je bio naš nepravi razlomak. Kako možemo već razlomak da napišemo? Recimo, razlomak, jedna polovina, ajde, možemo da napišemo u obliku decimalnog zapisa, a to je 0,5. Taj oblik 0,5, to je u stvari 5 desetina, ako skratimo razlomak sa 5 gore i sa 5 dole, 5 podeljeno na 5 to je 1, 10 podeljeno na 5 to je 2, evo nam jedne polovine. Ako sad 1 podelimo na 2, dobićemo ponovno 0,5. Dakle, oblik predstavljanja razlomka 0,5 naziva se u obliku decimalnog zapisa. Po pitanju decimalnih zapisa mi možemo da predstavimo u obliku sa jednom decimalom, da zaokružimo, to ono zaokrugljivanje, na jednom decimalu, na dve decimale, na oblik celog broja ili, da kažem, na neki deo. E sad, kad kažemo deo, ako kažemo 0,1, to se odnosi na jednu desetinu. Ako kažemo 0,01, to se odnosi na 1/100 deo. Ako kažemo 0,001, to je u stvari 1000 deo. Dakle, to se odnosi na delove razlomka u decimalnom zapisu. Ajmo dalje. Mi razlomak možemo da predstavimo, znači kažemo ovdje predstavljanje, predstavljanje može da bude u obliku, da kažem, pice i u obliku čokolade. Ako podelimo recimo picu na četiri pa na pola, znači na osmine, i ovu čokoladu podelimo na osam kockica, znači osam osmina je jedna cela čokolada. I ovdje osam parčeta po osmina je jedna cela pica. To je predstavljanje. E sad, ajmo šta još da kažem kod tog predstavljanja. Razlomke možemo predstaviti na brojevnoj pravi. Dakle, ako hoćemo ovih pet četvrtina, tipa, da predstavimo na brojevnoj pravi, mi ćemo da krenemo ovdje od nula, pa je ovdje 1, pa je ovdje 2. Mi ćemo jedno celo, evo jedno celo, fali nam još jedna četvrtina. Put od 1 do 2 podelit ćemo na četvrtinu, na četiri deo. Hop, hop, hop. I evo, jedna četvrtina, druga, treća, četvrta. Ovo jedno celo, jedna četvrtina se nalazi ovdje, jedno celo. I evo ga ovdje još jedna četvrtina. Šta još? Ako hoćemo jednu polovinu da predstavimo, na putu od 0 do 1, od Leskovca do Niša, evo ga na pola puta Doljevac. Znači, jedna polovina je tu. Dakle, ovo je sad predstavljanje razlomka na brojevnoj polupravi. Šta još možemo da pokažemo? Ako nam se pojavi zadaci da proširimo razlomak, to znači da proširimo i imenac i brojac sa istim brojem. Recimo, ako jednu polovinu treba da proširimo, ako pomnožimo gore dole sa 5, dobit ćemo 5 desetina. Dakle, proširenje razlomka znači da imenac i brojac sa istim brojem pomnožimo. Šta je još? Treba da kažem ovdje da možemo lako svaki razlomak da prevedemo u obliku decimalnog zapisa. To je druga stvar. Treća stvar kod decimalnih zapisa, rekli smo tzv. Zaokruživanje. Recimo, ako imamo 0,1,
Zaokrugljivanje. Zaokrugljivanje, tako je. 0,44. Ako treba da zaokružimo na jednu decimalu, mi ćemo da kažemo 0,4. Ako imamo recimo 0,444 na dve decimale, to je 0,44. I tako dalje. Znači, na broj decimala znači koliko decimala iza zareza. Šta ja još da kažem? Treba još da pomenemo tu da ako imamo 0,5, mi možemo to da zaokružimo na jedno celo. Dakle, svaki petica je granica. Znači, ako je nešto 0,4, nema snagu da pozajmi susednom broju. Ako je nešto 0,6, ono ima snagu da sledeću broju koji ispred sebe pretvori za jednu vrednost više. Ovde kad smo radili takozvano predstavljanje na brojne prave, treba još nešto da uradimo. Kako bi recimo nejednačinu x manje ili jednako jedna cela i jedna polovina predstavili grafički? Mi ćemo isto da krenemo grafiku da crtamo, a to je, predstavit ću ovde nulu, predstavit ću ovde, da kažem, jedno celo, ovde dva cela. E sad, ako treba da mi je x manje ili jednako od jedno celo i jedna polovina, evo gde mi je jedno celo, a evo gde mi je jedna polovina. Dakle, ova tačka ovde predstavlja mi jedno celo i jedna polovina. Pošto treba da mi je x manje ili jednako, povući ću crtu na levo, u smislu leva strana, levo grupu manje koristimo, to je znak manje, a desne veće, manje ili jednako, ovo jednako nam daje da stavimo punu tačnicu. Da je slučajno ovde bilo samo znak manje, ovde tačnica ne bi bila puna, nego bi bila prazna. Tako da vidite, evo, jednim primjerom, mi smo objasnili razlomke najčešćih šest lekcija koje se nalaze u prvoj oblasti od 117 recimo do 140 strane. Mi smo s pomoć jedne mape, ne znam koliko minuta prošlo? 7. 7 minuta. Znači, u manje od 10 minuta smo objasnili osnovnu suštinu razlomaka, a da nije prošlo 45 minuta ni jedan čas. E sad, matematika se to radi u školi na koliko časa se razluče. A evo vidite, ovde smo predstavili u osnovu. Sad, osnovno sve vreme možemo da radimo da vežbamo zadatke. Znači, da radimo zadatke po pitanju mešovitih razlomaka, da upoređujemo razlomke, da vidimo, da poređujemo od najmanje do najvećeg, da spojimo šta jeste šta je jednako, šta je manje, šta je veće. Da predstavimo brojne prave. Predstavimo brojne prave na jednačinu. Da uzmemo tekstualni zadatak i nekada možemo da postavimo u obliku zadatka za rešavanje razlomaka i da dobijemo rešenje razlomaka. Tako da, uradili smo šest stvari, a još nije prošlo 10 minuta.